Da, odmah smo nastavili da snimimo sledeći video. Pa naravno, samo vi to gledate u drugoj epizodi, zato što nam se može. Rešio sam da snimim ovo, da vam napravim neki intro. Da, dobili ste intro u prošlom videu, ako niste, slobodno imate u linku pa pogledajte. Uglavnom, ovo je sledeći video u nastavku sređivanja nečega što se zove moj radni prostor. Znate kako izgleda sad život nas koji radimo od kuće? Ono, ustanete ujutru, siđete, skuvate kafu i siđete u kancelariju, sve ste u papučama. Niste ni skinuli pižamo, vi ste i dalje u kući radite. Tako da, ali, da se kako izgleda to usamljeno po neki put, koliko vam to izgledalo interesantno, ja se barem osjetim usamljenim, pa evo, rešio sam to s vama da podelim, da mi vi pravite zabavu, slobodno, share, like, su to, jeste, da? I slobodno pišite neke komentare, dajte mi neku zabavu da mogu da razmišljam. Slobodno mi vređajte, nemam ošte problem. Da se vratimo sređivanje studija i zašto sređujemo studio. Prva stavka i najbitnija stavka je ono da ćemo mi snimati glavni program. Kad kažem mi, mislim Maki i ja. Ja snimam program, ja pričam s vama. Zašto mi je bitno da imam studio? Pa ja vam kažem nešto, mogu da navučem sa onaj tamo roller, da spustim platno, da mi to snimimo, klasično ono kako se ja navikao fotografski, ali nije to to. Ja hoću da mi imamo malo intimnu atmosferu, da imamo nešto iza, da imamo nešto ispred, da imamo neko svjetlo. Pa ja vam to kad prikažem, pa kao da smo kući, tako pričamo. Da bi to sve bilo kako treba, plan je da se ovaj prostor sredi. Ja sad imam ovdje zaista napredni foto-video studio, pantograf je tu, ali to sve mora da se nađe upotrebna vrednost svega toga. Me razumete? Znači, bitno je da to sad, sve što imate, nije bitno ako imate, ako ne znam kako radi. Jesi, ja znam kako radi, a sve ovo što radim, radim da bi to bilo kako treba. Da sklonimo prvo ove panele koji su tamo za kancelariju. Treba mi montaž git, ona lepa kao je crnina, da se to lepo zalepi, da se prvo iskroji tamo oko prekidača, utikača, nosača za monitor, to je za televizor. Ovo je 60 sa 2,40, jako bitno, pošto gledamo prodaju 270 sa 30. What the fuck, ovo je mnogo bolja varijanta. Dobro, to smo sklonili. To je sve. E sad, koncept. Vraćamo se nazad. Znači, pomerim ove zavese vamo. Samo sam htio da vidim kako oni izgledaju. Vidite o čemu se radi. Znači, ovo je zavesa full noć. Gađa mi se malo uz ovu golubiju sivu plavu. Nije baš idealno, ali nije ni loše. Ideja je da su one i zvučni apsorber. Znači, i zvučni. Duplo su počivene. Tako da one i kao da upijaju zvuk. Što bi trebalo uz tepih dole zbog parketa i gore onih apsorbera sunđera da bude zvuk onako izvučen, da bude dubok i pun, naravno s pomoć Rode mikrofona koji nije sponzorisao ovaj video. Ja bih ga kupio sam. Kupio sam 4 ove zavese, inače su sa nekih 6000 spuštene trenutno pred novogodišnje praznike za 2000 u Jisku, 140 puta 300. Kupio sam 4 komada i treba mi još 2, jer pored tamo desne strane i leve strane, moram i ovu stranu ovdje da stavim, a fale mi još ima, svašta mi nešto fali. Fale mi garnišne, to ćemo da rešimo sutra. Ali za danas ćemo da ovo sve pospremimo. Hoću da montiram onu tamo IKEA policu koja će stajati iza, da polako organizujemo ovdje ove. Čekaj da ostavim prvo ovo, teško je. Ovo je ovdje softbox, trenutno ne radi, ali će imati svoju upotrebu. Imamo ovo jednu lepu policu iz IKEA, nju ćemo da okačimo, da je da spakujemo, nema šta kaže. Ovo je tako glupa stvar, ali verujte mi, gledao sam da prođem jeftino. Sve sam ovo kupao najjeftinije moguće. Ali kako kažem, vidite sad ovo, obratite pažnju, hop, pa imate policu, pa sad stavite policu ovdje ovako, na primjer, pa na nju stavite nešto, a onda ovdje okačite nešto. Imate neku scenu, nešto, ne znam, AMD procesor, Intel procesor, AMD karta, Nvidia karta, pa tako. Eka, otrglo, slađenje, nešto, reklama, pa onda kačke Tasus, kačke tove, kačke tove. Ima neša, sve stajalo u plakarima svih ovih godina, e. Sad ćemo sve to da iznesemo da vidite. Uglavnom, ovo planiramo da okačimo, sam ga otpakovao, lepo izgleda metalno. I vidite, tu je rigidno, dosta, ja sam mislio da je ovo mekše. To je dobro. Opa! Bam! Imamo ove dve police. Ovo nisu police, ovo su kao držači za slike. E, tu dolazimo, tu se stvar lomi, klasične bele, zašto bele, pa zato što ne može sve da bude crno i mračno, ja jesam ono Darth Vader i sve ostalo, ali volim ja da prošaram, tako da imamo, ovdje se ne dobiju šavčiće, sve se dobije, ali šavčića nema, što su se stisli ovi, ali imamo zato ove dve flekice koje se prelepe preko šavčića ovako. Ideja je sljedeća, ovi nosači, zašto je sve to bitno? Su oni 12 cm ili 120 mm, pa ćemo staviti ovdje jednu pored druge, ovako, hop, hop.
A, kako vam se čini? Da, izgleda i to. Na ovom zidu koji reflektuje svetlo, izgleda sve dobro, vidite kad budemo napravili do kraja, pa da tu okačimo neku sliku. To sam vam već pričao, tako neka slika, ali niko me ne pita koja slika. Sad ću vam pokažem sliku, čekaj me. Vidi, Neša kad urami, on urami, jel tako? A vi kad Neša urami, kako to izgleda? A? Kako vam se čini ovo? Pa kad to stavimo tamo, vidi? Samo skupi hardware dolazi u obzir, ništa jeftino. Ima mi tamo, vidiš onaj tamo veliki RAM? To je za matičnu ploču. Znaš, to će vam matična ploča i odmah tu pa ćemo to da okačimo tamo, tako da... Čime se Neša bavi? Technology, IT technology, to sve mora da bude u fullu. Zašto je bitno, a kako ulazim, izlazim iz kadra, ako onaj, kako bih ratio, jel? Vau, kako beš ono onaj, kako se beš ono zove? Ratio. Znam da je ratio, kako se zove serija? CS Miami. CS Miami. I will back. I am back. Dobra serija, neka smo to gledali, sveće se neka to bilo ovo, ali znam. Zatim, poslunim sve ovo ideje, sljedeće da sastavim, ovdje na stolu pripremim, sastavim i to je to. Imate nešto što se zove CineRig. Kome će biti teleprompter i sve ostalo, ili meni možda ne treba teleprompter, ja možda radim sve iz glave, ovdje će biti kompletan CineRig za kameru, pa se to lepo stisne ovdje. Ideja je tu da ima V-mount bateri, kamera, sve da bude spremno, jel te, to je kamera koja će se šetati u buduće kroz studio gdje god ja hoću, upravljati s njom i to će biti jedna fiksna kamera za fiksni kadar, šta god ja radio, elem. Pripremam to zaista već neko vreme, znate, para i pametnika dosta, dosta stvari sam naručivao s AliExpressa, pogotovo od Small Riga. Kako vam kažem, čeka se 2-3 nedelje, mjesec dana, ali kad ne žurite, ono, poručite ovo, poručite ono, dođe, prođete daleko jeftinije, jer, na primjer, neke delove čak i duplo jeftinije nego što bih kupovao ovdje. Pa eto, gledam da uštedim svaki dinar. Znači, ostao sam vam dužan, zašto 12 cm ovdje? Da ne bude dublje. Dole će biti dublje, ali ovdje 12 cm. Planiram da stavim onaj duži nos i da izbacim još ovamo ovo platno. Imam ovdje još nekih 25-30 cm. Da ga izbacim što više vamo, da bi zaobišao celu scenu. Akcija! Kalax police, bele. Rešio sam da budem samo onako beo, da bude to fazon, da bude belo, sivo, tako ćemo, pa ćemo to da bojimo u roze, plavo, zeleno, ne znam ni ja. Sada ćemo da bojimo nešto sa RGB reflektorom koji treba da stigne, LED panelom, nije reflektor, nego LED, kad sam ja zastareo čovjek. A sam se raspoložio u video amaki. Pričam bre, ko da sam sam sa sobom. Read the fucking manual. I da ja nešto volim i da preferiram ovu Ikeu, stvarno nisam u tom fazonu. Ali ono što je bitno, vrte mili, odajem i kupim odme i donesem kući. Nema, čekaj mjesec dana, dva mjeseca, ova ona cena, što je napisano to i bude. Znate šta, ipak čovjek u godinama, presaviješ se, a ovaj stomak to neće da trpi. Morao sam da se, jel te, raskomotim. Ajde, evo šta kaže, vrućina je ovdje. I da ne bude da nosim samo neke sponzorske majice. Ovaj kolega iz FSP, on je stupio ovo da se ja lepo osjećam u majici tog brenda. Ovo inače moj tast zove Viu. Što smo radili kad smo kod njega renovirali, ja sam imao drugu i sad gdje god idem ja Miu. I on došao i kaže Neško da doneseš sutra onu, Neško me zove, da doneseš sutra onu tvoju Viu. I odatak ostalo ovo se zove Viu. Rekao, šta je Viu, šta je Viu dok sam provalio. Kaže, pa ono tvoje je Viu. Tako da ovaj, dobra stvar. Mislim, nije ovo neki ni kvalitet, ni bog zna kakva sprava. Posle kaže... Pa. Ti si moja čokolada. Ups, dosta mi je više. I mene. Šta me gledaš? Šta me gledaš? Ajmo, druga strana. Gdje su mi naočare? Malo da su mi naočare. Da igravam profesora. Malo da dotegnemo. A?
Nije loše ispalo, zaista ova serija rođena za studio, ovako. Izgleda lepo, jednostavno, sad se tu ubace raznorazne stvari, vi imate, kad sednem ovde, vi imate neku scenu iza mene, kao ubacimo kompjuter, ne znam ja šta već. Tako da, treba da vidimo samo gde će ići ove dve police, ali ja njih ne bi montirao danas dok ne namontiram zavese. Nisam loš, a? Čokolada. Šta kažeš? Snimaš me. Sve me snimaš. Pa nemoj da me puštaš. Šta me puštaš kad se glupiram? Greota polica. Mnogo je manje. Mnogo manje. Namontirali smo zavese, garniš na 3 metra s jedne strane, s druge strane zavese kupljene. Zvučna izolacija, nisu samo zavese, nego zvučna izolacija. I sad evo baš, možda, nemam pojma, čini mi se da je eho mnogo manji. Kad budemo došli još sa tepihom dole, to je sa tisonom, i gore budem pokačio ove zvučne panele, one tipa sunđeri, oni kao piramidice, mislim da će biti baš full sređeno što se tiče akustike. Odlično se boja uklopila, mislim da izgleda studio počinje da baš dobije onako neku svoju dimenziju i presrećan sam. Ostaje tu da se još vidi nameštaj i da vidimo kako ćemo to još da organizujemo. Pogledao sam ovaj sto u IKEA na onu kurblu na dizanje, malo mi je cifra onako trenutno, nećemo to moći ovaj mesec da priuštimo, ali vidjet ćemo u nekom narednom priuštimo, da za to vreme i ovaj nije loš. Vidjet ćemo pozadi oko toga aranžiranja da se dogovorimo da li ćemo neku biljku, da li ćemo ovo, ono, uglavnom za sad projekat napreduje, to je studio, projekat studio napreduje kako sam zamislio. Hvala vam što pratite. Ovde bi završio prvi worklog vezano za sređivanje studija. Imate sad ovo malo što ste vidjeli, sledeće će biti ono kako smo finalno rešili, jel tako? Zato hvala vam što pratite, share, like, subscribe, to. Pa se vidimo u sledećem videu, worklog, studio, finish, to je to, čao. Morio sam se.